Poštovani gledoci, dobrodošli u još jedno od redovnih izdanja emisije TV Medicus. A nešto što će biti novo u emisijama TV Medicus, to je da ćemo u narednom periodu raditi emisije i sa studentima medicine, sa mladim lekarima, specijalizantima. Pričat ćemo o njihovom radu, njihovim nekim interesovanjima, detinjstvu. Nećemo samo pričati kao što ste navikli o bolestima kada su oni u pitanju, a kada bude došlo vreme svakako bit će i o tome reči. Meni je zaista večeras zadovoljstvo da vam predstavim jednog divnog, mladog lekara, vrlo ambicioznog. Budite sa nama u narednim minutima pa ćete zaista čuti koliko su naša deca danas pametna. A vaš i moj gost je doktor Mihajlo Majstorović. Mihajlo, dobrodošao u emisiju TV Medicus. Hvala. Evo, kako sam rekla, ti si prvi u ovoj emisiji. Nije slučajno, ima razloga. Biće naravno i druge tvoje kolege i koleginice, ali znam da si od malena pokazivao raznorazna interesovanja i da si bio vrlo ambiciozno, jedno talentovano dete. Moram prvo da te pitam, jesi li bio nestašan ili miran dečačić? Pa, bio sam miran, koliko ja znam. Od osnovne škole ja sam nekako uvek išao na sve strane. Nisam samo usko gledao da idem u školu da učim, nego sam išao i u osnovnu muzičku školu pored moje škole. Išao sam na časove engleskog, počeo sam odmah da učim jezik od prvog razreda osnovne. Tako da, eto, kasnije sam počeo i sportovima da se bavim. Da, o tome ćemo svakako kasnije, sve ćemo to reći. A kako je bilo detinjstvo? Jesi voleo da se igraš? Jesu li to bile igračke vezane? Jesi pokazivao tada možda neko interesovanje ka medicini? Ili su bili, pošto tada nije bilo mobilnih telefona, igrica, nego stvarno ste se igrali sa igračkama? Da, da. Pa u detinjstvu, šta znam, uvek sam imao brdo nekih igračaka i voleo sam to sve da rasprostrem pa da sam pravim neke priče, da izmišljam. Imao sam puno mašte kao i svako dete. Nekad sam se čak igrao sam i nije mi to smetalo kad nema tu druge dece. Ali što se tiče ambicija, kao svako dete, hteo sam da budem, ne znam, astronaut ili šta god je bilo tad aktuelno. Tako da. Šta si voleo da gledaš u tom nekom periodu? Jesi išao u predškolsko? Zapravo u vrtić? U vrtić jesam. Jesi se sećaš tog perioda? Pa sećam se, bilo je lepo. Voleo sam da se družim sa drugom decom. To je bilo igranje u pesku, uglavnom u to vreme. I kako sada, recimo, vrlo brzo ćeš, jel da, i odlučiti i taj bračni status, ali i naravno to kada ti budeš hteo. Kako ćeš ti, recimo, vaspitavati sada kad se setiš kako si se ti igrao? Hoćeš li forsirati svoju decu da negde tako odrastaju? I da li se čini tebi da ta deca sa mnogo više ljubavi ili će biti ono, evo ti sine, mobilni telefon, igrica? Moderni načini. Da. Razmišljao sam i o tome. Trudit ću se da mu sklanjam, da ne bude stalno na mobilnom, na tim tehnološkim uređajima koji već tad budu aktuelni. Ali prosto mislim da je to donekle i nemoguće, jer svako vreme nosi nešto svoje. Ne možemo mi sad unazaditi, ne znam, nekoliko godina unazad. Prosto kako budu druga deca u to vreme, tako ću i sa njim. Malo ću ga više forsirati, možda da izađe napolje, da oseti te neke čari realnog sveta. Baš tako. Ti si osnovnu školu završio ovde u Čačku. Gde? U kojoj školi si bio? Bio sam do 6. razreda u školi Tanasko Rajić, pošto smo živeli u Ljubiću u to vreme. Posle sam se prebacio u 6. razredu u osnovnu školu Milica Pavlović. Tako da sam imao i tu jedan period navikavanja na novu sredinu, novo društvo.
što nije bilo baš lako za tako mladog čoveka. Bio si odličan đak. Kakva iskustva baš onako nosiš i kada nekad možda evociraš te uspomene, sećanja, što na učiteljicu, što na razrednog starešinu, drugare iz osnovne škole. Koliko ti je to onako ostao kao jedan lep period u sećanju? Pa, ostao mi je. Kod učitelja nekako bilo je najbezazlenije, jer tad smo se svi gledali samo da se igramo što više, taj domaći što smo imali odradimo odmah, posle toga ili izađemo napolje, ne znam, trčimo, igramo se među dve vatre, fudbala i ostalo. Pa su onda došli i kompjuteri. Ja sam bio dete koje uvek volilo da se igra. A taj domaći nekako, znao sam da mi je obaveza i uvek sam odradio odmah čim dođem iz škole i završim sa tim. Tako da eto. Kaži mi, znam da si jako voleo sport i imao si baš i odlične rezultate. Kada si počeo? Je li to bio kao hobi ili, boga mi, onako da kažemo, i na neki način profesionalni deo tvog interesovanja kada je reč o, je li beše fudbal ili košarka, tenis, već ni sama, ne znam, svašta si. Pa ja smatram da sam rekreativac uvek bio i da prosto sport treba da bude deo života svakog čoveka u nekoj meri koja mu dozvoljava. Prvo sam počeo sa fudbalom, to je tad bilo moderno, sva deca su išla na fudbal, pa tako i ajde da probam. Međutim, shvatio sam vrlo brzo da nemam talenta za to i odustao sam, što smatram da nije loše. Posle toga bila aktuelna košarka. Išao sam neko vreme i na košarku, isto sam shvatio da nisam previše talentovan ni za to i na kraju pronašao sam se u tenisu. Tenis sam trenirao jedno 4-5 godina aktivno, koliko god sam mogao zbog drugih obaveza, škole i ostalog. I bio sam poprilično uspešan, išao sam na razna takmičenja, osvajao sam i medalje. Nekako mi ležao taj sport, bio mi lep i cela ta ekipa i ambijent, sve mi se to svidalo. To je bilo u kom periodu? Je li to bilo u periodu negde osnovnog školovanja ili u srednjoj školi? Bilo je kraj osnovne i prve dve godine srednje škole. To je, tad sam se baš aktivno bavio tenisom. Koliko misliš da recimo baš danas ove generacije, uvek kažem naše nove, mlade generacije, imaju interesovanja za sportom? Da recimo malo na neki način i kroz ovu emisiju budemo od koristi i roditeljima, da zaista treba usmeravati decu da se bave sportom, da nekako koliko je moguće izađu iz tih kafića, telefona. Koliko, recimo, si ti isto, bio si mlad, naravno, sve su to iskušenja i to mladost svaka nosi, koliko te je isto tako vuklo da sediš po kafićima, da provodiš to neko slobodno vreme? Pa, ajde krenemo od ovog prvog. Koliko roditelji treba da usmeravaju decu i eto, ti si jedan od primera koji je pokazao se. Mislim da treba, jer dete dok je malo nije ni svesno koliko mu je nešto korisno u životu, a koliko nije. Tako da prosto treba da bi se izgradilo njegovo telo i zbog njegovog zdravlja i zbog svega. Pogotovo sad kad sam lekar shvatam neke stvari i postoji nešto što se zove mišićna memorija, što znači da to dete, ukoliko trenira aktivno, ceo život se bavi nekim sportom, nebitno da li je to rekreativno, profesionalno, da će on steći tu neku mišićnu memoriju koja će mu ostati, da kažemo, za ceo život. I on, ako prestane da se bavi sportom, i ako se ugoji, i ako mu se promeni njegov izgled, posle će vrlo brzo to vratiti. A ukoliko ne aktivan ceo život, prosto se telo navikne na takav način funkcionisanja i imaće problema kasnije
koliko želi da izgleda bolje, da se osjeća bolje, neće mu biti toliko lako koliko je to sportistima. E sad, mislim da roditelji iz tog razloga što dete ne zna da li treba, koliko treba, nekad mu je to čak i dosadno da ide na svaki trening, da bude aktivan, treba malo i da se isforsira ipak, dok to samo ne počne da shvata, dok ne bude zrelo. A kasnije, naravno, prema svojim željama, mogućnostima, kako god, kada osoba već bude formirana. Koliko si ti u tom periodu imao nekde želju da možda slobodno vreme koristiš sedeći u kafićima, izlazeći? Naravno, sve je to normalno, ali imamo poprilično danas ekstremne dece koje na neki način sate provode noći, roditelji ne znaju gde su i šta rade. I koliko misliš da zapravo svako dete je ogledalo svoje porodice? Pa mislim da dosta toga polazi iz kuće, od vaspitanja, od navika, od svega. Ja sam konkretno gledao svoje roditelje, kako oni žive, rade. I dosta toga mi je nesvesno došlo i do mene, da kažem, ušlo u mene. Negde do treće, četvrte godine srednje škole uopšte nisam ni izlazio po tim kafićima, restoranima, nisam sedeo uzalud, uvek sam ili korisno provodio vreme ili sam odmarao igrajući se, radeći nešto što volim. I tek onda sam počeo to da radim kad sam napunio negde 17-18 godina, jer prosto sam pratio svoju generaciju. Mislim da nije toliko korisno, pogotovo za mlađe. I mislim da je štetno, da kažem, davati deci veću količinu novca da se oni pokažu u društvu ili kako god, jer i sam znam neke primere gde sam video da to nije dobro. Pre nego što pređemo na ostale tvoje hobi, nismo pomenuli da ti odlično skijaš. Da. To je isto tvoja velika ljubav. Da. Kada si krenuo sa skijanjem? To je isto nešto što su mene roditelji, da kažem, malo isforsirali. Od pete godine sam naučio da skijam, stao sam na skije i shvatio da mi to dobro ide. Išao sam uvek sa njima na skijanje, to je obavezno bilo svake sezone, makar jednom da se ode. I kasnije sam i sam to zavoleo i sad isto mi je, da kažem, obaveza svake godine da to mora da se obavi, jer je prosto uživanje. Čak i više volim skijanje nego da odem na more da budem neko vreme. Sako bi morao da biram, pre bi zabrao skijanje uvek. Skijanje. Da. Dugo si se bavio i muzikom. Da. Bio si, jel tako, i u muzičkoj školi. Jeste. Završio si. Završio sam osnovnu muzičku. To sam išao uporedo sa osnovnom školom. Svirao sam klavir i zavoleo sam klavir vrlo brzo. Mislim da tu ima dosta i do nastavnika kako to prenese detetu. Imao sam sreću da sam uvijek imao dobre nastavnike koji su meni prepoznali talenat i trud i vodili su me na razna takmičenja. Tako da mi je to isto jedan lep period. Koliko često sedneš za svoj klavir da te opusti onako kada si u nekoj fazi, pa svi mi imamo te neke padove raspoloženja, neraspoloženja, od učenja, jel sedneš tako da odsviraš za svoju dušu? Da. Iskreno, poslednjih par godina ne, jer sam orijentisan na sad poslu, stručnom usavršavanju, nekim drugim stvarima i nekako nemam više ni toliko želju, ali ranije, da, često mi se to dešavalo. Dobro, prošli smo malo kroz osnovnu školu, kroz tvoje hobije. Kako je bilo kada si trebao da odlučiš šta ćeš da upišeš, koju srednju školu? Koliko su imali možda uticaj tvoji roditelji? Ja nisam htela na samom startu i početku emisije da kažem da si ti dete uspešnih roditelja, lekara, doktorke Slađe Majstorović i Neša Majstorovića. Koliko su oni imali
uticaja da ti trebaš da kasnije upišeš i medicinu. I, kažem, koji je bio izbor po završetku ovoj osnovne škole? Pa što se tiče uticaja roditelja, oni su meni uvek davali dobre savete, što smatram da svaki roditelj treba da radi. A dete treba samo da odluči na osnovu svojih želja, ambicija i roditeljskih saveta šta želi. Oni su meni rekli, ako hoćeš da upišeš tu školu, to će se izgledati tako, ako hoćeš tu, tako. I prosto mislim da roditelji imaju neko životno iskustvo i da treba sve te savete uzeti u obzir i odabrati na kraju ono ipak što se najviše želi. Ja sam se dosta razmišljao tu šta kako i na kraju mislim da je gimnazija škola koja daje najviše nekog opšteg obrazovanja i da je dobra odskočnica za dalje, za fakultet. Da će dati dobru tu podlogu, da kažem, što se tiče znanja. Ja sam bio prirodni smer u gimnaziji, pošto sam voleo prirodne nauke i to mi je dalo dosta dobru podlogu kasnije za upis na fakultet. Čega se sećaš opet iz gimnazije? Ja mislim i ja isto tako da je gimnazija jako lepa škola, da daje jedno široko obrazovanje. Da. Jeste teška, ali zaista kada se završi, jednostavno sagledaš i sam da jednostavno nisi pogrešio. Koliko, recimo, nosiš tako neke lepe uspomene. Tada, srećem, mislim, nije bilo korone u tom periodu kada si ti završavao gimnaziju. Jeste teška škola, slažem se. Dosta je veliki prelaz u odnosu na osnovnu školu. Ne znam kako je sa drugim školama. Pogotovo naša gimnazija u Čačku je jedna od stvarno najjačih u Srbiji. Što se tiče i težine i nekog opšte tog obrazovanja koje daje. Mislim da je korisna, da može mnogo da se nauči, jeste teško. Nikad nisam voleo taj režim koji u školama, da su stalno neka propitivanja, kontrolni pismeni, to više mi odgovara ovaj režim na fakultetu. Ali mislim da je bilo u tom periodu da mi je, pa možda je najlepši u gimnaziji. Ko ti je bio razredni starešina? Profesor Dejan Krunić, predavao je srpski. Mislim, predaje i dalje. Dosta nas je naučio pravopis u gramatici. Kod njega je uvek bilo čuveno da ako pogrešiš, imaš jednu pravopisnu grešku na pismenom, odmah dobiješ jedinicu, dvojku, tu nema govora. I mislim da je pametno uradio, što nas je naučio, to nam nešto što je ostalo za ceo život. Sigurno je svako ko je bio sa mnom u razredu dovoljno pismen, obrazovan što se tiče srpskog jezika i to primećujem u razgovoru sa drugim ljudima, kada se, ne znam, dopisujem sa nekim, vidim kako ljudi pišu, kako se izražavaju, stvarno ima razlike. I hvala mu na tome. Koliko je iz tvoje generacije baš upisalo medicinu? Iz moje generacije, iz gimnazije, pa ne znam tačno, ali ima nas možda 6-7, čini mi se. Bio si odličan đak i u gimnaziji. Kada si pomenuo jezike, znam da ti jezici baš leže. Da ne pričam ja puno, ali morala sam da se pripremim za ovaj naš razgovor, da si išao i na usavršavanja i da baš mnogo pažnje posvećuješ toj nadogradnji, dodatnom ličnom radu na baš jezicima. Je li to bilo u gimnaziji ili si i kasnije krenuo? Znam da si mi rekao da od prvog razreda si pošao na engleski jezik. Da. Engleski stvarno ja sam učio od prvog razreda osnovne. U gimnaziji sam učio nemački, što u školi, što ovako, išao sam na dodatne časove, hteo sam još malo da usavršim to znanje.
ne bih se baš složio da mi toliko idu jezici koliko vremena posvetim tome kao da, ne znam, izučavam neki predmet, prosto tako shvatim svaki jezik i onda nekom logikom se trudim da te stvari zapamtim. Prosto volim da praktikujem to dosta kada učim, da, jer jezik se tako najbolje uči, morate da ga slušate, morate da pričate sa drugim ljudima, ne znam, prosto da se uključi radio, televizija, novine, iako se dosta stvari ne razume, ali treba tom logikom da se taj jezik prihvati, da se gledanjem slika, čitanjem nekog teksta, koji, kažem, ne mora skroz da se razume, ali tako se usvaja jezik na taj način, da se prosto shvati koje stvari, reči, fraze se ponavljaju, tako se malo po malo usvaja. Koliko jezika govoriš? Govorim engleski, govorim nemački, do duše nisam ga dugo govorio, pa sam dosta i zaboravio. I francuski, što je najaktuelnije. To je u poslednjih par godina sam se posvetio tome poprilično. Rekao si mi da si bio u inostranstvu na nekim usavršavanjima. Ne možemo da ne spomenemo. Da. Bio sam tokom srednje škole, išao sam dva puta u London, u Englesku, na letnje kampove, na učenje jezika. I to je jedno jako lepo iskustvo. Tu sam bio po 3 nedelje, dva puta. Upoznao sam dosta druge dece iz svih krajeva sveta. I mislim da sam tu malo proširio nekako svoje vidike, jer sam otišao iz zemlje, proveo dosta vremena sa ljudima drugih nacionalnosti, shvatio kako oni žive, razmišljaju, da prosto nešto postoji izvan svega ovoga. Kasnije... Odlaziš dalje, ne zadržavaš se na tome. Kad sam završio fakultet, hteo sam malo da se posvetim tom francuskom pre nego što sam krenuo na usavršavanje što se tiče medicine. Našao sam uz pomoć naših prijatelja koji žive u Lozani francuski jezik za strance na njihovom univerzitetu i odlučio sam da odem tamo da probam. Upao sam na prijemnom, završio sam tu jednu godinu tog njihovog fakulteta i to je također jedan internacionalni univerzitet gde pruža dobro znanje za dalje, za ljude koji hoće da studiraju na francuskom, da traže posao, da ostaju tamo. Međutim, ovde sam dobio jednu jako dobru ponudu, gde mi je krenula specijalizacija, da kažem, odmah i odlučio sam da se vratim, jer ipak je prošlo možda godinu, dve od završetka fakulteta. Malo počela me hvata panika što se ne bavim medicinom, a trebalo bi dok mi je što znanje sveže. I odlučio sam da krenem sa svojim stručnim usavršavanjem i počela mi je specijalizacija. Nisam te pitala da li si ti jedan u nizu, pošto znam puno dece, znajući i po sebi, šta ćeš da upišeš? Da li je to u startu bila već u gimnaziji medicina ili je tu bilo i nekih drugih želja? Pa bilo je svega pomalo, pravo da vam kažem. Bio sam neodlučan sve do 3. godine gimnazije. Tad sam prosto sebi rekao ja ću medicinu i to je to. I od početka 4. krenuo sam da se pripremam za fakultet. Pre toga hteo sam da budem, ne znam, inženjer, bankar, sve što je bilo aktuelno, razmatrao sam sve i na kraju sam se ipak pronašao najviše u medicini. Kaži mi, koliko uopšte medicina, znamo da je jako teška, da dugo traje, popično deca čiji su roditelji medicinari, nekako mnogi ne žele da im deca to studiraju. Koliko si recimo ti prolazio kroz te faze, naravno i jedan i drugi roditelj, kako sam rekla, su lekari, nisi imao puno vremena da budeš sa njima, nije te to poljuljalo da ćeš sutra i ti takav život u porodici živeti? Pa nije.
na kraju presudila neka ljubav prema tom poslu. Ali to je tačno, bio sam prisutan nekoliko puta da roditelji nisu tu, bilo za praznike, da li to Nova godina, Božić, da rade, dežuraju, da zovu 3 u noć, 4, da treba da dođu jer su pripravni u bolnicu. Ali nekako, meni je baš naprotiv to bilo i zanimljivo, jer sam voleo da ja sutra budem takav da se toliko unesem u taj posao, da pomažem ljudima, da čak me malo i privlačilo takav način života. Koliko si često želeo da odlaziš, da li kod mame ili kod tate, dok si još bio u srednjoj školi ili kao mali, da tako malo zaviruješ u te stručne literature? Negde ipak možda i genetika je učinila svoje. Pa moguće. To je bilo za vreme dok sam bio možda jako mali, čak i pre osnovne škole. Bio sam često kod roditelja na poslu iz ovog ili onog razloga i uvek mi je bilo to zanimljivo. Počeo sam to da razmatram kao mogućnost, pa mogao bih i ja sutra ovim da se bavim, što da ne. I eto, uvek mi je od tad ostalo kao jedna od opcija čime bih mogao da se bavim. Da li su bile prisutne slušalice u kući, da si ti voleo da pregledaš, da meriš pritisak, da u školi pomažeš, ukazuješ pomoć svojim drugarima? Je li bilo tako nekih trenutaka? Iako kažeš da je sa druge strane postojalo interesovanje i za drugim školama. Nešto nisam primetio toliko, iskreno da vam kažem. Sećam se jedino dok sam bio mali da sam uvijek na maskembalima voleo da bude tako neki lekar ili hirurg ili šta znam. A ovako što se tiče nekog tog opšteg znanja iz medicine, pa nisam se nešto previše interesovao sve do trenutka kad sam odlučio da upišem fakultet. Pre toga mi je bilo... Nisu to roditelji nikad donosili kući, nije se ni nešto puno razgovaralo o poslu kod kuće, nego smo bili prosto kao porodica, kao i svaka druga. A kada si izrazio želju da baš uzmeš ortopediju? To je bilo tokom staža nakon završenog fakulteta, gde sam ja taj staž shvatio kao nešto što meni daje mogućnost da prođem sve što me zanima, maltene, gde god sam došao na bilo koje odeljenje, svuda su mi bila otvorena vrata, svi su rekli naravno dođi da vidiš kako izgleda posao, hoćeš da radiš, nećeš, nije ništa problem. I tu sam obišao dosta odeljenja, odlučio sam da to bude ovde u bolnici u Čačku. I maltene sve što me zanimalo, ja sam, da kažem, pokucao na vrata, pitao da li bih mogao da dođem, da prisustvujem, da gledam kako izgleda vaš rad. I svi su mi rekli, slobodno, vrata su ti otvorena kad god želiš. Najviše vremena sam proveo u hitnoj pomoći, jer to mi je bilo zanimljivo, taj neki adrenalin, da kažem. Svidio mi se taj posao i na odeljenju hirurgije u bolnici. Proveo sam jedno vreme i na ortopediji i tu sam shvatio da bi meni ležala neka hiruška grana. Sad ne mora to da bude striktno opšta hirurgija, može da bude ortopedija, može da bude, ne znam, kardiohirurgija mi se isto uvek sviđala. Razmotrio sam prosto kakve su mi opcije. Za ortopediju se otvorilo jedno radno mesto gde su me pozvali i rekli su mi da im dosta fali lekara iz nekih nesrećnih okolnosti. Tako da odlučio sam da prihvatim taj poziv i vrlo brzo sam i krenuo na specijalizaciju. Koliko sada traje specijalizacija iz ortopedije? 5 godina. Kako ide? Prvu godinu završavaš, jel tako, u matičnoj svojoj ustanovi? Da, prvu godinu sam ovde završio. Nakon toga sam dobio jednog profesora u Beogradu u kliničkom centru za mentora. Možemo da pomenemo njegovo ime i koliko ti on znači uopšte? Može, naravno. To je profesor Tulić u kliničkom centru.
jedan od, smatram, najboljih ortopeda u Srbiji. Slažem se sa tobom, da. Nisam te slučajno pitala. I velika mi je čast što sam kod njega na odeljenju, pravo da vam kažem. A Mihajlo, ti si imao tu nesreću kao i tvoje kolege, da si prošao kroz to zaista nesrećno vreme doba COVID-a. Koliko si uspevao da kao mlad lekar se snalaziš, mnogo iskusnije kolege tvoje nisu znale o tome i jednostavno bilo im je jako teško, ali mislim da vaše generacije baš su onako kao da su bile puštene kroz neko vatreno krštenje. Jesu, slažem se sa vama. Po meni rad u COVID-u mi je dao jedno veliko iskustvo, pre svega jedno puštanje u nepoznato. To ne samo meni, nego i prosto svim lekarima, celom svetu, nešto nepoznato, nešto novo što nas zadesilo, što smo mislili da imamo neko znanje o tome, a ispostavilo se da niko nije uopšte ništa znao. Rad u COVID-u mi je bio lep u smislu da je to bilo onako kolegijalno, dobro organizovano. Sve je bilo u cilju da se tim ljudima pruži pomoć i to što brže i efikasnije. Tako da imam neka lepa iskustva s te strane, a sa druge strane za pacijente mislim da je grozno. Čak i moj otac imao jako težak oblik COVID-a, jedva je preživeo. Hvala Bogu, sad je dobro, ali posledice teško su malo ostale. Da, teško je gledati te pacijente, prosto svakim danom ljudi se razboljevaju, sve teže, umiru, odlaze u druge ustanove da čujete da je nekoliko dana neko mlađi stari preminuo. Prosto vi gledate svaki dan, tu ste sa njima, ne možete ništa da im pomognete. Ne postoji lek i ne znam šta vam kažem, teško je bilo u tom smislu. Mihajlo, kada si pomenuo tatu, a obzirom da si zdravstveni radnik, znam da si sigurno jako teško podneo, znam i ja da je Nešo bio u Beogradu, da je to bila baš onako borba. Kako danas teče njegov oporavak i koliko si ti na neki način i kada je on izašao i oporavljao se, uspeo da mu pomogneš? Da, meni je to jako teško palo. Vezan sam prosto za cijelu svoju porodicu. U to vreme sam bio u Švajcarskoj i kad sam video da to po meni ne sluti baš na dobro, tražio sam avionsku kartu da dođem prvim letom da budem sa njim. Posjećivao sam ga koliko je to bilo moguće. To izgledalo tako što smo dolazili sestra i ja, doneli mu na prozor nešto što mu treba. Zabranjene su bile posete. Gledao sam ga da teško diše, da se bori za vazduh. Nikad tako nešto nisam doživeo i stvarno mi je jako teško padalo. Srećom, nakon skoro mesec dana borbe sa COVID-om, on se izvukao. Počeo da se oporavlja, taj oporavak je traje jako sporo. U početku čovjek posle toliko ležanja ne može ni da hoda normalno, a kamoli nešto drugo. Nakon skoro godinu dana on se možda vratio nekim fizičkim aktivnostima jer je ceo život bio fizički aktivan. Kasnije, kada je prošlo 2-3 godine, postepeno bio i uporan. Čak je istrčao neki maraton ovde, polumaraton u stvari, u Čačku i eto, jako sam ponosan na njega. A trčao si i ti, Bogaj? Da, trčao sam i ja. To je bilo skroz neplanirano jedno iskustvo, nisam se nešto specijalno pripremao, uvek sam voleo da džogiram, ništa ozbiljno i jednom prilikom drug me pozvao, rekao mi je kao, znaš, ima u Beogradu neki polumaraton, organizuje se, bit će lepo, ja sam išao jedne godine, jel bi ti možda trčao? Ja rekao, pa ajde, što da ne, kao kad je sutra, kako sutra, znaš, nisam spreman, nisam ništa. Kaže, pa šta ima veze, znaš, to ćemo, prijavimo se, istočimo i to je to. Ja rekao, ajde, što da ne. Uvijek sam voleo tako da uđem u nešto nepoznato, pa kako bude. I kako se završilo? I istočao sam, mogu vam reći, nisam stao ni jednom, da nije sad neko vreme, da kažem, reprezentativno, nisam bio spreman, ali
prosto rekao sam sebi što da ne, možeš ti to, i eto, istračao sam. Kako se, pošto znam da nisi jedinac, imaš mlađu sestricu, zajedno stanujete u Beogradu, kako se organizujete, koliko ti ona znači i uopšte njena podrška, jer uvek nekako sestre su više za vraćaju? Pa znači mi, kad god se nešto lepo desi ili ružno ili neki uspeh svoj, uvek okrenem nju prvo, pa onda roditelje da joj saopštim, da podelim to sa njom, da je pitam čak i za neki savjet i nešto, šta ona misli o tome. Eto, kažem, vezani smo svi jedni sa druge i mislim da lepo funkcionišemo kao porodica. Koliko misliš da ste slični ili različiti? Pa mislim da smo dosta različiti, što temperamentom, što nekim željama, ambicijama. Ja sam na jednu stranu, predelio sam se za ovakav život kakav živim, ona je na neku skroz drugu, ali mislim da je to skroz okej, da treba svako da ima svoje neke želje, ambicije, svoj život. Rekao bih da se ipak dobro slažemo, da lepo funkcionišemo zajedno, ali da ipak ima nekih različitosti između nas. Ja sam na jednu stranu otišao, ona je na neku skroz drugu, ali imamo slične interesovanja. Što se tiče opet sporta, tako? Da, što se tiče sporta, obično zajedno idemo na skijanje, na letovanje, volimo da ronimo zajedno, tu smo ja sam išao na neke kurseve jer mi je interesovalo ronjenje, pa sam onda i nju povukao na tu stranu i ona je sad isto ozbiljan ronilac, da kažem. Mihajlo, da li ima nešto u čemu se ti nisi oprobao, da te nešto ne interesuje? Prosto se radujem kada vidim tako mlade ljude, pune ambicija, pune ljubavi prema svom poslu. Sigurno da ćeš sutra biti i dobar suprug i dobar otac. Srećna sam zbog toga, iskreno moram da ti kažem slušajući te. Hvala vam na tome. Ima, mislim da sam se ja prosto opredelio za neke stvari koje su me privlačile i tako sam išao kroz život. Nekako uvek me emocije nose da bi se opredelio za ovo ili ono, tako da zato sam odabrao i prirodni smer, privlačile su me prirodne nauke, ne društvene. Odabrao sam medicinu, privlačilo me taj rad sa ljudima, pomaganje, humanost pre svega. Tako da, eto, ima dosta stvari koje ne volim, ali ima puno i onih koje volim. Koliko misliš da si, recimo, izgubio u tom periodu, kao i tvoje kolege? Nekako sve je bilo okrenuto upravo COVID-u. Stale su i specijalizacije i jednostavno mnoge operacije su odlagane. Zaista je bilo. Prosto ja i ne volim ni da se sećam, ali kao mladog lekara moram da te pitam. Mislim da lično ja nisam ništa izgubio, to je bilo prosto vanredno stanje, tako je moralo. Meni je žao više tih ljudi koji su bili na nekim listama čekanja za operacije, nešto što nije, da kažemo, hitno, što može da se sačeka, odloži, da se dođe na red. Mislim da su oni najviše patili u koroni. Znam da imaš dobro organizovan privatni život, što je jako lepo. Puno putuješ, nekako ostvaren si u svakom pogledu, jer ja uvek volim da kažem, nekako nije samo život škola. Treba da jednostavno budemo akademski građani i da nastojimo tome. Imaš devojku? Imam. Ona danas nije sa nama, bili smo se dogovorili da malo i sa njom pričamo, da čujemo šta ona kaže o svom dečku, kakav si.
Jesmo, nažalost. Jer je to ozbiljna veza. Možda nije prijatno što direktno pitam, ali mislim da će to mami i tati odgovarati. Jeste ozbiljna veza i ide ka nečemu još ozbiljnijem, ako mogu tako da kažem. Ona nije mogla, nažalost, danas da dođe, ima neke ispite, pa je morala da ide za Beograd da uči, ali eto, možda nekom drugom prilikom. Dobro, znam da nisi jedinac, imaš sestricu, ona je mlađa, je li tako? Pa ćemo da zamolimo Ljubicu da čujemo šta ona kaže o svom bratu. Što da ne? Kako sam rekla, u emisiji Thea Medicus uključila je se i sestra Ljubica. Ljubice, hvala ti što želiš da budeš deo našeg tima na neki način. Hvala vam na pozivu, svakako. Zadovoljstvo mi. Slušala si brata. Sada ja želim da čujem šta bi ti rekla o Mihajlu. Naravno, ti nisi lekar, malo kasnije ćemo i o tome, ali kakav je Mihajlo kao brat? Pa imati Mihajla za brata predstavlja jedan osjećaj onako sigurnosti i stvarno prave ljubavi, onako istinske, između sestre i brata. Od malena mi smo se dobro slagali, bilo je naravno tu često i poštapalica kao u svakom odnosu između sestre i brata, pogotovo i kad je razlika u godinama kao naša. Kolika je razlika? Razlika je 5 godina, malo više, skoro 6, ali eto. Kalendarski 5 godina, tako da eto, taman kad je on negde stasao, došla sam ja, pa onda naravno tu bila malo ljubomora s njegove strane, pa dok sam ja odrasla i dok smo mogli zajedno da se igramo, prošlo je tu dosta vremena, ali taman negde da uspostavimo taj lep odnos. Tako da stvarno mi je drago što imam starijeg brata i on je uvek bio tu neka podrška, prva linija odbrane do roditelja, tako da uvek smo se pokrivali zajedno jedno drugog i naravno, kao što je i on rekao, prvi smo koji se obaveštavamo nakon nekih lepih pa i manje lepih stvari u životu, tako da i dan danas imamo super odnos. To je zaista lepo čuti i tako treba i da nastavite i da održavate te bratsko-sestrinske odnose, da ne dozvolite da niko to pokvari. A pošto ti si završila studije, naravno ti nisi lekar, nisi želela medicinu, ti si završila... Ja sam završila tehnologiju na Tehnološko-metalurškom fakultetu u Beogradu i trenutno sam na master studijama na istom fakultetu, na hemijskom inženjerstvu. Malo sam se više okrenula tim inženjerskim granama jer sam želela malo da promenim, iako je okruženje dosta u medicini. Mene taj poziv nije nekako toliko zadesio koliko je to Mihajla. Ne mogu da kažem, ceo život smo ipak u porodici lekara i okruženi smo svim tim. Ja sam dosta već upoznata i ovako. Tako da su me zanimale neke druge stvari. Tehnologija se otvorila kao opcija još u srednjoj školi, negde na sredini gimnazije. I eto, više me to interesovalo, pa sam zbog toga i krenula na tu stranu da eto, ne budem u nekoj senci porodice, već da kreiram neki svoj sobstveni put. Presekla si praktično tu lekarsku tradiciju. Vi živite zajedno u Beogradu, u stanu ste. Kako izgledaju dani? Ko veći deo tereta podnosi? Ti ili Mihajlo? Pa, bit ću neskromna, ali ja. Zato što stvarno jeste tako i mlađa sam i žensko i onda... se neke stvari podrazumevaju i tu jedino imamo neslaganja što se tiče tih kućnih poslova, ali dođe sve to na svoje. Ja nekad nešto neću da uradim i ostavim tu, neka stoji i 5 dana ako treba, dok on ne shvati da treba da pomeri ili tako nešto. Pokrivamo se i tu, naravno, dolazi do dogovora kad su generalke i ostalo. Svako radi svoj deo posla, tu neću da popuštam. Tako je, moraš da budeš malo oštrije. Mora da se i nekad i povisi ton i sve, ali jednostavno tako je s muškarcima. Nisam pitala Mihajla koliko on voli da se bavi kulinarstvom. Je li ima nekad iznenađenja da... kad ti dođeš umorna, da je on nešto spremi iznenadio. Ima dosta osjećanja kada su ispiti u pitanju, kada su tako neki naporni dani u pitanju.
tu i on da pripomogne. Naravno, dopunjujemo se kad je on bio, da kažem, u ispitnim rokovima i to više sam ja uskakala u pomoć tih kućnih poslova i obrnuto. Mihajlo voli da kuva, moram da priznam, i lepo sprema stvari. Uvek su tu neki zanimljivi specijaliteti, nešto nekad nađemo pa zajedno hajde da spremamo nešto novo i tako to. Tako da moram reći da je dobar i u kuhinji. Ja vidim da i ti voliš da se baviš sportovima, kako je rekao Mihajlo. Da. To je jedna od stvari koje su nam slične. Pa negde i ceo život, ja onako kao mlađa, sam uvek pratila njegov put, onako starijeg, iskusnijeg brata. I od malena, dosta stvari koje je on prvi krenuo, ja sam videla od njega i onda sam rekla, hoću ja, ako može Mihajlo, mogu i ja, hoću ja to da probam. Tako kako je on krenuo u muzičku školu, zato sam posle toga i ja krenula u muzičku školu. Kad je on krenuo na ronjenje, ja sam rekla, hoću ja da ronim i sve tako. Krenuo je u gimnaziju prirodni smer, bit ću ja prirodni smer. Sve sam videla, sve što je radio mi je delovalo da je dobro i zato sam poučena njegovim iskustvom. I razne sportove probala, tenis. Ja sam se bavila atletikom i odbojkom, a najveći deo svog života sam provela u plesu. I bavila sam se modernim plesovima, hip-hopom i disco-dansom, a pre toga naravno baletom i latinoameričkim plesovima. To je bila neka podloga da dođem do ovog mog omiljenog modernog plesa. I to sam se bavila pa jedno 8 godina sigurno profesionalno i učestvovala na raznim takmičenjima. Bila čak i državni prvak u modernim plesovima. Svaka čast, Ljubice, svaka čast. Drago mi je što na neki način su i tebe upoznali gledaoci kroz ovu emisiju, ako nisi lekar, ne mogu svi da budu, jel tako, lekari. Pa tako je, ima i drugih zanimanja. I drugih zanimanja. Kakvi su tvoji dalji planovi? Pa moji planovi trenutno su, evo, pri kraju sam master studija na hemijskom inženjerstvu i u sferi sam kontrole kvaliteta, tako da u toj struci sam i našla posao i planiram naravno usavršavanje u tom smeru i možda i neka u inostranstvu, vidjet ću, još uvijek pravim neke planove, tako da eto, u Beogradu sam i nadam se da ću tu ostati što se tiče posla i karijere. Ja ti zaista želim svaku sreću. Hvala ti što si izdvojila vreme da pričaš o bratu, po kome ćeš nego o njemu. Moram da priznam da ste lepi i jedno i drugo, da ste dosta slični. Da, kada ovako kažu. Pogledam, baš imate dosta vizuelnog što se tiče tog izgleda, a i intelektualnog naravno. Hvala ti još jednom. Hvala vama na pozivu. Evo, čuli smo šta je sestrica rekla o svom bratu, zaista lepo. Mihajlo, i za kraj našeg današnjeg druženja, da li imaš neke posebne planove što se tiče tvoje budućnosti ili da ih ne otkrivamo i koja bi bila tvoja poruka? Ništa naročito nemam u planu, prosto ide sve nekim svojim tokom, hvala Bogu. Voleo bih da se tako nastavi. Ja idem kroz život tako što mi se prosto otvaraju neki putevi. Prepoznam ih, uradim nešto što mi se sviđa i eto, smatram da bi svi ljudi tako trebali da funkcionišu. Hvala sestri što me ovako nahvalila. I mislim da je jako važno upravo živeti u sadašnjosti. Jako da, si to lepo rekao, prosto život je takav da i ne možemo puno da planiramo. Baš to, uživati u trenutku, naravno imati ambicije, imati volje za nekim daljim usavršavanjem, napredovanjem, ali prosto stvari idu svojim tokom, kako se nameće, bitno je prepoznati priliku, eto to. Hvala ti najlepše što si izdvojio vreme da pričaš za gledaoce emisije TV Medicus. Hvala i vam. Nadam se da kada budeš završio specijalizaciju, onda ćemo pričati baš onako o vrlo ozbiljnim operativnim hiruškim zahvatima, o novim metodama. Naravno, ako nam ne odeš vani kao što to mnogi nekako žele i tako razmišljaju. Sa zadovoljstvom. Hvala još jednom, Mihajlo. Hvala.
Vama, poštovani gledalci, hvala na pažnji, hvala na strpljenju. Emisiju TV Medikus možete pratiti na televiziji Galaksija Čačak, utorkom premijera od 20 časova, sredom u repriznom terminu od 17.45, subotom od 16.15 na BTV televiziji. To je televizija koju mogu gledati svi oni koji su na kablovskom operateru Supernova i MTS. Četvrtkom je premijera od 20 časova, petkom reprizni termini od 8 časova ujutru i 14 časova podnevni termin, kao i na YouTube kanalu Danka Spasojević-Simić. Do gledanja, ekipa koja realizuje emisiju TV Medikus želi vam svako dobro.